Zapravo, Ognjene, ja sam se mlado ženio, neplanirano. Kako neplanirano? Pa neplanirano. Ja otišao da studiram u Skoplje. Moja supruga ostala da maturira u Čačku. Samo je banula kod mene u Skoplje. I ja se ženio. Samo je banula, Igor? Gotovo. Nije bilo ono nekog dogovora, premišljanja. Stani malo, možda mladi smo. Mladi, ludi, grunuli smo, ali Boga mi taj brak i traje i dan danas. Vredelo izgleda da je procena bila dobra. Koliko traje brak tu? Koliko to moram da ti priznam da tom braku u to vreme niko od njenih rođaka, mojih rođaka, prijatelja nije prognozirao ni 6 meseci. Stvarno? Svi su govorili, dečija, posle to će pukne 6 meseci i godinu dana, ali Boga mi je evo već... Pa koliko 50? 50 godina. 50 godina. Sve mi je u 50. 50 godina braka, svakako. Jedan veliki aplauz. To je danas stvarno retkost i prvo imati brak, 50 godina karijeru. Znači, danas, šta god da dobaciš do 50 uspeha, čak i 50 godina, kako si živi, ko doživi svaka čast.